Studentski centar Novi Sad otvoren je za sve predloge i sugestije studenata koji mogu da im se obrate sa predlozima i idejama o tome kako dodatno unaprediti usluge studentskog standarda. Treba je možda malo da ubaci raznovrsnije obroke, ali ovako je okej. Okay. Zadovoljan sam samo meso ume da bude malo žilavo, iskreno. I mogla bi više malo varijacije, da. I nisam isto također znao da može da se sugeriše nešto. Pa generalno, evo, Cimerka i ja idemo svaki dan u menzu i nama, mislim, nama je solidno, ali definitivno neke stvari bi mogle da se menjaju. Kuhinja studentskog centra Novi Sad je jedna od najbolje opremljenih u celoj Srbiji. U dve smene od 5:30 ujutro do 21 sat svakog dana 110 ljudi pripremi i posloži 6.500 porcija hrane. Mi imamo normativ koji je propisalo Ministarstvo prosvete i mi moramo da ga poštujemo. Znači, sva jela koja se nalaze na našem jelovniku su jela iz tog normativa. Što se tiče hrane, hrana je raznovrsna. Mi imamo redovan jelovnik, a od 27. februara, kada je počeo uskršnji post, mi smo uvrstili i postni jelovnik. Na redovnom jelovniku imamo između 5 i 6 raznih vrsta jela svakodnevno, a na ovom postnom jelovniku 2-3 vrste jela. Povodom 8. marta u velikoj menzi je podeljeno cveće osoblju i budućim akademskim građankama.